Zdravo, zovem se Jovičić Aleksandar, dolazim iz mesta Vinci. U poljoprivrednoj školi sam bio od 2005. do 2009. godine na smeru poljoprivredni tehničar. Nakon poljoprivredne škole upisujem poljoprivredni fakultet, kojeg sa uspehom završavam u roku i postajem master inženjer tehnologija. Trenutno radim kao tehnolog, rukovodilac proizvodnje u preradi i zamrzavanju voća i povrća, a takođe posjedujem i sopstveni zasad lešnika kojeg sa uspehom održavam već nekih 10 godina. Moja iskustva što se škole tiče su fantastična. Stekao sam neophodna teorijska i praktična znanja da bih mogao da održavam zasad lešnika kojeg sam malo pre pomenuo. Druga stvar, radio sam sa sjajnim stručnjacima, sjajnim pedagozima i mentorima, to jest profesorima. Iako iz osnovne škole nisam poneo neki zavidan uspeh, bar ne uspeh koji sam očekivao od sebe, upisao sam poljoprivrednu školu. Tada su mi pričali kako budeš krenuo prvih mesec, 2, 3, to ćete pratiti kroz celo srednjoškolsko školovanje. Poslušao sam, krenuo sam jako, krenuo sam da učim i već nakon 3 do 4 meseca, tačnije do nekog prvog polugodišta, dobio sam povratnu informaciju od profesora u vidu dobrih ocena. Iskreno, to mi je dalo snage da nastavim dalje još jače, da budem još bolji, da se konstantno nadograđujem, da konstantno razvijam neki svoj standard, da konstantno razvijam svoj mindset, tako da mi je kasnije kada sam bio 3. ili 4. godina jednostavno bilo glupo da odem na čas kod nekog profesora, a da nešto ne znam. Dakle, oni su mi, mislim na profesori, dali topao vetar u leđa da nastavim dalje, da se bavim poljoprivrednom proizvodnjom i evo dan danas ja mislim, a reći će i moji sadašnji mentori, mislim da sa uspehom vodim i proizvodnju kod svoje kuće, a i proizvodnju u kojoj sam zaposlen kao tehnolog. I treća stvar koja je fantastična u vezi poljoprivredne škole je druženje. Znate, nije isto kada vi sedite sa drugaricama u učionici i najviše vremena provodite u učionici. Dakle, sedite, tu ste u nekom ograničenom prostoru. Vi u poljoprivrednoj školi imate mogućnost da izađete napolje, da izađete u prirodu, da izađete na njivu. Neograničen prostor je pred vama. Smišljate razne fazone i fore i to je zaista super za druženje. Hoću da vam kažem, evo, mi se i dan danas družimo i svake godine, februar je naš mesec, organizujemo druženje, vidimo gde je ko trenutno, redovno se čujemo telefonom i zaista to je društvo za ceo život. Pošto dolazim iz mesta koje je malo dalje od Požarevca, sve 4 godine svog srednjoškolskog školovanja bio sam u domu, neverovatno iskustvo, pripremilo mi je za dalje ono što je sledilo u mom životu. Pored toga što nas je bilo 150 tamo, ljudi koji slično razmišljaju, ljudi koji pričaju o sličnim temama, počeo sam da se disciplinujem, dakle da uvodim disciplinu u svoj život. Tačno sam znao kada mi je spavanje, kada mi je ustajanje, kada mi je učenje. Krevet sam nameštao stalno, iako sam došao od kuće gde je mama sve to obavljala, mislim sad bez sramota da pričam, ali jednostavno je tako bilo. Naučio sam da se staram o sebi, odvojio sam se od roditelja i to je zaista neverovatno. Pripremilo me za život koji je sledio.
Pošto se bavio i danas se bavim sportom, tamo su mogućnosti za bavljenje sportom neverovatne. Dakle, uvek smo igrali košarku, igrali smo fudbal, igrali smo tenis. Jednostavno sjajno. Ako hoćete da proživete 4 godine gde ćete svakim danom da budete pod utiskom, da budete pod adrenalinom, da se družite, upišite poljoprivrednu školu, pripremit će vas dalje za fakultet, pripremit će vas dalje za život. I eto, ono što bih preneo vama jesu moje tople preporuke da upišete